Pozdrav youtuberi, kukuruzna trešnja ovde, dobrodošao danas novi klip. Danas sam mislio da uradim neku vežbu, challenge, kao što vidite pada kiša i sve ove sprave iza mene su vlažne, i za zgibov i za propadanja. Ništa, mislio sam da uradim challenge, da pokušam da uradim 10 ruskih propadanja za manje od 30 sekundi. To će biti malo teško, zato što, kao što sam rekao, sve je vlažno i bit će klizavo, nadam se neću se povredim. Ništa ljudi, to je bilo to, krećemo. Ako se ne varam, uradio sam za manje od 30 sekundi ovaj 10 ovih propadanja. Evo vidite kako je ovde sve klizavo, mokro. Sad će neki ja kažu da sam to radio malo spore i da oni mogu kao brže. Ja iskreno ljudi ne treniram toliko ozbiljno, znači treniram ono jedan put nedeljnom, dva put možda. Ništa, to je to. Znači pokušajte vi ovaj izazov. Izvinjavam se malo za kvalitet ono kad sam zoomirao. Jebi ga, ova kamera nije toliko dobra. Ništa, to je bilo to ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip, vidimo se neki drugi.